ajde Aleksandar. Se uzmeš sada? Šta je to? Šećerna vuna, jel? Ajde imamo koji hoćeš oblik. Vidiš, ovdje imaš oblike. Koji bi ti htjeo? Da prvo baciš pare, jel? Imaš tu. Hoćeš plavo srce? Da. Okej. Koji ti hoćeš? Neću ja. Čekaj, ja ću još. Evo. Ti ćeš to. A ne, imaš onda sad dva. Izaberi. Koji hoćeš? Hoćeš plavo srce ili ćeš ovaj cvijet? Koje? Da, koji nećeš? Taj. Hoćeš plavo srce, jel? Okej. A, evo ga, samo se. Još ubaci 2 marke. Jel te čekat? Aha. Hrabri se, ne? Evo ga. Jesam uzeo herc. Jesi uzeo herc. Plavi. Evo kod tvije. Gdje još? Stavi ga ovako. Evo. Aha. Eto da ga damo. Čekaj, čekaj. Da vidimo. O, malo zgati. Je li ukusna?